prepoznajete ovaj ambijent, ali mi se nalazimo u Domu zdravlja Savski Venac. I ono što je tu možda najbitnije da kažemo jeste da je ovo Dom zdravlja koji nismo uspeli da obiđemo, ali evo, stigao je vodič baš u pravo vreme, čini mi se. I to u školu roditeljstva. Pripremamo se polako za taj prvi dolazak bebe. Kako to izgleda? Da li učestvuju muškarci ili ne? Koliko zaista evo i po ovom hladnom vremenu imate priliku da vidite koliko će trudnica doći da vidi na koji način to sve funkcioniše i šta je važno da znaju za te prvi dan dolaska bebe u stan, u kuću, svakako u jedan topli dom, potpuno drugačiji ambijent. Zato smo ovde u Domu zdravlja Savski Venac, pričamo o školi roditeljstva, ali ćemo malo video da vas provedemo kroz sam Dom zdravlja i vidite kako sve to funkcioniše kada su trudnice u pitanju. Gledajte vodič, imamo važne poklone za vas, veoma vredne, baš na kraju emisije. Tako zapamtite na adresu ivana.vodičet@studiob.rs, ali na kraju emisije više o tome. Idemo unutra. Evo nas unutra, ja sam prvi put ovde, ali sad ćemo da vidimo gde se nalazi uopšte škola roditeljstva. Dobar dan! Gde se nalazi škola roditeljstva? Evo nas ovde na drugom spratu, tako? Snežana nas je dočekala i Snežana će nas voditi kroz Savski Venac, a jednu trudnicu već imamo ovde sa nama. Sad ćemo mi to da, pitaćemo i nju, ona ide u školu roditeljstva, da? Za koji trenutak ćemo i mi doći tamo, idemo do stomatologije prvo. Vidimo se. Snežana, da vidimo kako to ovde funkcioniše. Ali ima trudnice koje dolaze često? Obavezno. Kod nas svaka trudnica kada dođe na ginekološki pregled, pored onih urednih analiza koje prate standardnu proceduru, tu je i odlazak na sistematski pregled kod stomatologa. I na tome mi jako insistiramo. E, to je važno. Mislim da ne znaju sve trudnice. Pa ja mislim da i čak i da ne znaju da je stomatološka zaštita za trudnice i porodilje do godinu dana, znači posle porođaja, besplatna. Ajmo sad polagano. Slažete sa mnom da negde trudnice misle da kada ostanu trudne uopšte ne treba idu kod zubara i da to negde uopšte na to mišljenje da onda ne može ni anestezija da se daje da će boleti i da onda bolje da sačekaju tih 9 meseci? Da kažem, kompletan tretman u stomatologiji je potpuno normalan i uobičajeni kod trudnica. Anestetici koje koristimo su sasvim funkcionalni, apsolutno bezopasni. Je li imaju puno pitanja trudnice kad dođe kod vas? Mogu vam reći, mi stalno imamo konsultacije i između ostalo govorimo prvo o higijeni, to je broj jedan. U trudnoći, usled tih hormonskih funkcija, dolazi do uvećanja desni, do povećanog krvarenja, malo i usporenosti kretanja, tako da je tu jako važno higijenu održavati na pravi način. Najneophodnija stvar je u stvari rekalcifikacija zuba koji se usled upotrebe kisele salate, šta ja znam, između ostalog i slatkiša koji stvaraju kiselu sredinu ustima, dovodi do dekalcifikacije jednog tankog sloja koji je zaštitni na površini zuba. A šta treba da koristimo, kako to dobro? Rekalcifikacija se vrši iz pljuvačke, ali to je jako sporo jer je tu mala koncentracija kalcija. A kako ćemo da pomognemo? Ali sirevi, mleko, jogurt, mlečni proizvodi. Šta ćete bolje, pa jeste. I to je ono što dobro i za bebu, i naravno. A vitamini, žvakanje, to pomaže desnima. I ja mislim da na taj način, uvek kažem, kad držim predavanje, vi se sećate, zašto Francuzi imaju najbolje zube u Evropi? Zato što uvek posle obroka jedu sir. Da, da, i to je običaj koji njih kažu da treba to raditi. To je nešto što treba da pređe, a to je dobro i za žene. Zbog dekalcifikacije kostiju, zbog osteoporoze. Mislim da smo sada stigli baš ovde gde treba. Dobar dan. Možemo malo da zavirim? Puna soba, jel da? Dobar došli. Naša škola, pored programa za psihofizičku pripremu, ima još dva programa. Školu za trudnice, koju smo, jel te, danas, to je program koji ima četiri svoja susreta ili četiri teme i svakog meseca se te teme ponavljaju uvek iste. Znači, to je trudnoća, porođaj, dojenje i prvi dan u kući. Neke
stvari ne možemo eliminisati, znači prirodu deteta, kako smo prošli na porodilju, ali možemo zato da pripremimo sve ono što nam je potrebno, da kada dođemo kući sa bebom imamo sve, da se pripremimo na to šta nas eventualno očekuje, da znamo šta da uradimo sa grudima, da razumemo bebin plač i kako prići, da se oslobodimo straha od tog plača, da pripremimo svoju porodicu. Za bebu je najvažniji kontakt. I najvažnije je da je beba tu, u zagrljaju, da bebu držimo uz sebe, da joj stavimo ručice ispred sebe, da, jer to je onaj položaj fetusa. Znači, da bebu vratimo u onaj položaj i u ona sećanja koja nosi iz maminog stomaka. Evo nas, kako je to izgledalo ovde u školi roditeljstva, videli ste, i šta je se moguće uraditi u domu zdravlja i kada je u pitanju i ginekologija, ali i stomatologija i sve ono gde naravno trudnice tokom 9 meseci takođe dolaze zbog potreba, zbog nekih možda problema u trudnoći, ali i zbog nekih redovnih kontrola kod lekara. Tako to izgleda ovde u Savskom mesecu, a sad ono što smo vam najavili na samom početku, a to je da imamo vredne poklone za vas. Pa da krenemo od početka. Ideja vam poklanja pelene u tri veličine, imamo, znate, 3, 4, 5 i maramice za bebe, svakako su u svemu tome uključene, a Johnson Baby šamponi sadrže jedinstvenu formulu No More Tears, bez suza, koja je za oči bebe blaga kao i čista voda, tako da je kupanje prava zabava svakako nije više briga. A idealan za bebinu kožu je i Johnson sapun od meda. Imamo i Bio Gaia kapise koji se primenjuju za smanjenje grčeva kod beba, takođe Bio Gaia probiotici koriste se kod najčešćih gastrointestinalnih tegoba. Mogu ih svakako i koristiti i trudnice, što je najvažnije u našem slučaju. Vaučer pamučna Galanterija Miljković, i to vaučer u iznosu od 1500 dinara, primark sa apoteke, i ovoga puta vam poklanjaju Cink Aktiv krem i Cink Aktiv sprej za osjetljivu i nežnu bebinu kožu. Baš vam preporučujemo ove preparate. Tu je hidrantna krema za bebe. A naravno, bitno je da napomenemo italijanski brend Mr. Baby, koji je postao jedan od vodećih brendova sa prepoznatljivim imidžom i vrhunskim kvalitetom u oblasti neke zaštite i ishrane dece. Milupa instant kašice, najbolje za vaše bebe. Imate priliku da dobijete ceo paket proizvoda kompanije Milupa. Bioksid kreme za mame, nega za majke koje imaju problema sa maljavošću, na najbolji mogući način rešava kompanija Medilink i Bioksid kreme. A naravno, zahvaljujemo se i ono što je možda važno baš u ovom trenutku reći, a želimo da napomenemo, to jeste da od sada, pa pratite sada svakih mesec dana, na kraju meseca zapravo, imaćete priliku da dobijete zaista vredan poklon, a to je mali Acer netbook. Više informacije svakako u emisijama koje slede, ali ono što je važno jeste da pratite i ta zadnja emisija imaće, zadnja emisija u mesecu imaće jedno specijalno pitanje za vas, vezano baš za ovu kompaniju Acer, za možda najpoznatiju kada su u pitanju računari, laptopovi i netbookovi, tako za mame to su posebni pokloni. Na kraju samo se zahvalim i OPI centru, ali i butiku za trudnice koji brine, jel, o mom izgledu, a svakako i OPI centri su tu koji brinu o izgledu i kose, ali i noktu i svega onoga što može jedna žena, jedna mama da uradi za veoma kratko vreme na njihova dva mesta koji se nalaze i u Požeškoj ulici, ali i u tržnom centru Vera na Beogradu. To bi bilo sve. Došli smo do kraja još jednog vodiča za trudnice. Vidimo se sledećeg vikenda. Prijetno! Thank you.